Danka Ilić, dvogodišnja devojčica Nestala je utorak oko 13 sati u prigradskom naselju Banjsko polje kod srpskog grada Bora. Deda nestale, devojčice Danke Ilić, počinje da sumnja da je njegova unuka kidnapovana jer, kako kaže, ne može da shvati da za 24 sata toliki broj ljudi i pripadnika policije i žandarmerije ne može da je pronađe. Još se nadam da je živa, ali nevjerovatno je da niko ne može da je nađe o dovoliko ljudi. Samo jedna opcija mi se vrti po glavi, da je kidnapovana, ali ne mogu to da tvrdim ne mogu ništa da tvrdim žandarmerija dronovi, helikopteri, cela Srbija je bila ovde i svi su je tražili. Ljudi su bili razdaljeni jedni od drugih na metar. I niko ne može da je nađe, rekao je Milan, deda nestale Danke Ilić. Takođe, rekao je da ga plaši činjenica da je bugarska granica blizu. Do bugarske granice može da se stigne novim putem za 45 minuta ili najviše sat vremena. Nije tačno da je potrebno 5 sati, kao što je neko rekao i jutros na televiziji. Kladovo je već mnogo dalje, do tamo tamo ima 150 km, ali Bugarska je mnogo blizu. U emotivnom razgovoru za televiziju, deda je rekao da cijelu situaciju pogoršava to što je u ovom kraju tokom noći padala kiša. Potraga za Dankom je trajala cijele noći, tokom koje je temperatura u boru i okolini pala na svega 6 stepeni Celzijusa, dok je kiša na trenutke prestala. Pripadnici Gorske službe spašavanja su objasnili da su to u normalnim okolnostima dobri uslovi za potragu, ali da je svaki minut bitan jer se ipak radi o dvogodišnjoj devojčici.